Kažu da golubar postaješ nenadano i ostaješ veran toj ljubavi do kraja života. Tako je i u životu našeg sagovornika Branimira Spasojevića, koji u slobodno vreme uglavnom gleda u nebo. Više od 7 decenija. Pa to je genetika. To je nešto što ja ne mogu ni sebi da objasnim ni drugima. Kad je u pitanju golub, ja ostavljam sve. I radnju i posao, jer toliko imam u sebi neku emociju za te golubove da ja preko noći kad se spremam za takmičenje ne spavam. Golubarstvo nije njegov primarni posao, ali se za ovaj hobi nađe uvek dovoljno vremena. Posla ima prilično dosta. Mislim da golubariš pravo i da se takmičim, to je ogroman posao. Znači mora biti čisto, kvalitetno, disciplina, hrana, vitamini. Da bi spremio goluba mora sve jedno s drugim da se skocka. Danas ima jato od 200 golubova koji su zbog medalja, pehara i priznanja nadaleko čuveni u čitavoj Srbiji. I bez obzira na to što je ovaj hobi mogao dobro da unovči, Branimir kaže da zarade nema. Pa kakva zarada? To ti je samo volba. Ništa drugo. Znači ono što volim, ne pitam kolika je cena. Ne može svak da bude golubar. To ako nemaš u sebi tako nešto, nema uspeha, nema rada. Uprkos svim životnim poteškoćama, porodičnim obavezama i poslovima, golubarstvo je bilo i ostalo njegova ljubav. A onda su dolazila priznanja, pehari i medalje sa najrazličitijih takmičenja, koji su bili potvrda da uloženi trud nije bio uzaludan. 2017. godine najbolji rezultat sam postigao sa mojim golubovima 14 sati i 6 minuta. Peti sam na rang listi Saveza Srbije, onda moraš shvatiti u kom sam vrhu golubarstva. Učestvovao je na opštinskim, gradskim takmičenjima, ali i državnim prvenstvima, sa kojih se uvek vraćao sa peharima i medaljama. Njegovi golubovi osvojili su ukupno 5 zlatnih alki. Pobednik opštinskog saveza, pobednik Beograda, mislim, golub dobiva zlatnu alku. Do kad ćete se baviti golubarstvom? Pa, bavit ću se sve do onog sata dok ne budem otišao na onaj svet. Ja odstupiti neću. Golubar jednom, golubar zauvek, kažu poznavaoci ovog hobija. Zato ostavljamo našeg domaćina sa pogledom u nebo, jer golubovi su za njega bili i ostali najvažniji.